Bruto vrednost ličnosti svakog čoveka se sastoji iz identiteta i uloga. Identitet je najlepša imovina u meni, a to je osjećaj vrednosti o vlastitom ja. Osjećaj vrednosti o vlastitom ja inverzno se menja shodno stimulansima iz okruženja. Ono što mislim o sebi, toliko pravim novca. Iznos novca koji pravim u životu, brak koji imam, posao koji radim, kvalitet življenja koji imam, jednak je onome što mislim o sebi. Znači, iza toga apsolutno stojim. Neto vrednost ličnosti jeste kad odbacim uloge, ostaje samo im. Ako me neko pita ko su jaki prodavači, ko su ljudi koji su uspešni u biznisu, koji su uspešni poduzetnici, to su ljudi sa jakim im. Jer um može da se nauči, ali osjećaj vrednosti o vlastitom ja se teško uči. Dakle, biti prodavač nije samo par jeftinih trikova prodaje. Biti prodavač je kompleksno restrukturiranje svoje ličnosti.